Slušaj. Stari ljudi kažu, dijete, nema niđe na trnu. Bez obzira gdje god došli, opet se vrati. Budi siguran, sve opet vrat babi na podkrižu ili ti halu. Mora i podkriža, mora i 10 hala. Nema niđe. On misli ima, evo švabo čeka. Angela Merkel, hodite vamo, Bošnjaci. Imigranti od tamo što dolazi. Mahom dolazi iz islamskih zemalja. Slušaj, ja ti garantujem, bolje se tamo živi no ovdje. Garantujem ti. Zašto bježi? Sad nema cenzure, pustilo mu je Facebook i on kad će u onoj pusti, tam po šatrom gleda, dvoje se vode u Berlinu ovako, ljubi se, hoće i on jebi ga, hoće slobodu. I utekne. Ovo je puno šeitana ovdje. Ovo ovdje imaju, ovdje imaju ulema šta radit mjesec dana. Ulema ima. Ali eto, ja sam naviku. Ti sa njima sad dobro, da? Ja sam sa njima dobro, mene sad ne diraju, znam. Ništa, ona zna da je mama, ja sam tata. I čao. Ona više radi i muške poslove, nego ja ženski, znaš. No, mi smo savremeni, znaš. E sad, na selo, he, nije to ženski poslove, nije to muški. Nije muški koji žena vario, žena vozi autobus, žena vozi kamion. Bravo. Znaš, u nas nije to muški, nije to ženski. U mene sve muški i ženski. Ja nekad napravim, jes, nekad ona. Boga mi ona pocije pa drvo, a sad kad sam u bolestan, pocije pa kukam očisti. Nema, znači, nikad, evo, koliko, 15-16 godina, nikad, potom se dalje. Nikad, nikad. I ne bi, ne du Bog, bila mi je možda imala, bilina bila mala. Ne bi mogu bez nje. Da, ne znam, ne bi mogu bez nje. A ne, ovo je sve, slušaj. Sve je to muzika, sve je to, slušaj. Sve je to muzika i kafić. Što je tu na stolu? To, evo, ja imam crcu. Evo sad savremeni mobitelovi. Znači, nasako mobitel piše koliko si dnevno bio na njemu. Znači, može se naći. Nađi iđe da je niko sa... Ma to je 18 sati, 12, 15, 16. Nemoj pričat. I kaže, nemam vremena. Ja imam za sve vrijeme. I za izaći, i za poslove svoje. I kad sam držao po dvije krave ovdje, imao sam uvijek vremena za izaći. Moraš sebi planirati. Jer ja, slušaj, i kad sam trošio alkohol, ja sam se planirao kad se napio. Znači, ne možeš ti reći, hajde jedu. Ne! Ja, kad osjetim potrebu, tad je mlada. Hrke, koke. Kad cigaru, hoći zapaliti. Nemaš me ti, nemoj me nuti. Ja ću zapaliti kad se meni puši. Ako mi se ne puši, ne mogu ja preko klinca i pušiti. Što kažeš ti, to je taj plan, brata. Samo mora čovjek planirati. Znači, što ga počeraš, moraš planirati. Ne planski. Ne može, danas ne može. Nekad je moglo, danas ne može. Danas ne može. Znači, Ibrahime, oženio se. Ja. Krenuo taj život porodični čovjek. U ovom vremenu, ovakvom sad, i u državi u kojem živimo, čuli da dosta ljudi je gledalo tebe i ja vjerujem da su svaku tvoju priču propratili sa velikim oduševljenjem. Medina. Kažeš, hoću, i hoću da pričam o tome, hoću samo jednu stvar da te pitam. Znači, prije 10 godina, jedna gazda firme u Zenici, ne bi da imenujem ovim putem jer ne bi da se zavlačimo ni ja ni ti, kaže ovako, na čovjeku mu kaže, ja sam tu isto radio, čovjek treba dignuti 3.500 elemenata za 15 maraka. Da. I kaže čovjek ovako, ne meremo mi to, Ramazan je, postiš, a tjera te onda postiš, odbit će ti 10% od te dnevnice ako ne postiš. Kaže on meni, šta hoćete vi kad ja dignem kamen i nađem 10 ljudi ispod kamena. E sad, Ibrahime, dolazi vrijeme u kojem se stvari promijenile, no. U kojem više nema ispod kamena 10 radnika. No. E sad, u tvoje vrijeme kad si bio mama, kad si se oženio, znači, valja porodicu hraniti. Čime se bavio? Šta si radio? Radio sam svi i svašta. Ma ja sam ti septičke jame vadio. Boga mi, zacet maraka.
Nema, šta nisam, pod milim Bogom, slušaj. Curca se rodila, ja ostao bez posla. Curca krenula u školu, ja ostao bez posla. Tad sam se napatio, jajko. Nođi narod glumi, ja tko je mutvrno, jes, jes, neko kumažim, ali kažem ono što jest. Napatio sam se, bio sam gladan žedan. Let, hvala Bogu, riješilo se, slušaj. Ništa lakše od većih problema. Sve ono kad konta, joj, kako ću znači, Bog dadne, providi se, evo dobro. A isto to, skažeš elemente, ja sam u Linda peku. 24 tone i 460 kila istovaro šenci u rinfuzi za 30 km-ova. Dobre, lopata osnijegaj, vredan bio. Hećo, neki je Bećo, bio Hećo, tamo neđe oko, šta ja znam, oko Bilješava, vozač. Kaže meni, momak, godinama vozim šencu, nikad niko nije brže od tebi istovario. Ali to je ljeto, to je gore na narađasta cerada, ma to je džernet, tu ima 100.000 stepeni. Aj, kaže onaj, sad neki taj glavniji, hajte kaj, obanjaj se tamo i dođu vam. Ne mreš ti to rođu, opravo je sve crno do ovdje. Hiljadu mišljeva oni staharova, golubova suhi, to je krepao na ženci. Rekao, ovo narod jede, kaj ne jede, kaj na, to mi operimo. Loži joj, kad će, ne mrem liti šencu mokro, znaš koliko treba da se 25 tona osuši. Vjerovatno, ima zrak, samo je propuši. Hele, vej se, ja sam se obanjao, ne mreš ti to opravo. Boga mi, kaj je narod dobio rak, dobro ikako pameti. I tam vamo, ja završio, kažu meni, eto, ja, a ja hoću u prevođicu na Tferću. Eto, kada je Jarane, kaže, u mene gazda u Mostaru, onaj, eto, rekao ti je dvoje sutra, pa pare nema sad. Šta reci, nema je. Rekao, Beću, Heću, daj mi pol litra nafti. Što ću joj, odi gori u onaj silu. Kada je nema, sad si ja posrao u nju, vole. Pore mi dove, jebi matijer. Što ja ovdje vidiš, to je 100.000 stepeni pod Ceradu. Znam ja, slušaj, oni su se usklinčili. Ali nema veze, slušaj, i evo omlada je otišla, ali naći oni, slušaj, naći oni modus. Evo ti vidiš sad uvlači iz Turske, uvlači iz Indije, uvlači iz Bangladeša. Ali sad, evo ja recimo nekom tam, a reći ti ja šta je posvijedi. Meni da ovo je 1000 maraka, hajma reći, nisam imao nikad od 1000 maraka, hajma reći 500. Njemu daje 1500, kako? I sve ono što slijedi prema. To je njih dovelo, naši hajduci, slušaj, naši njih je dovelo, možda im je to na ugovoru, i ti ispucivo ugovor, ništa se nisi pridržavao, te ovoliko sati, te, ma kak je ugovor, ipće matara, to je samo eto na zakon. Njih je dovelo, na, podvalo im te ugovor, oni potpisali, onda već oči na 6 mjeseci, onda, hajte kući na odmor, kad dođete, dok ćete plate, kad oni iz Bangladeša zove bosansku firmu, kad je, tup, tut, ili kaže cvjećar, ovo je kaže cvjećar, ili kaže samo posluga. Nam jabl, u mene jara išao u Italiju, šumu radio, i koje jebote treba plata, pop, karabinjeri, u kombi na grancu. Dade nama gazda brojeve telefona. Ja sjedim u Čarliju sa njim, zove javimo se bolca u Italiji. Ma deva, eto naši stasu, naš, neće ni oni dobiti ništa, vi crnci, dobit će. Ovi mi bolo zajebali. Znaš, kada je dobit će, kada je 2000. Što mene reći da dođe 2000? Turska nema marke duga. Slušaj, dođe ovdje firma na Čangriz. I radi ovdje, nećemo raditi da ispod 3000. Da li ćeš da dobiti 3000? Ma neće, daćemo 300 maraka. Hajte kolektivan godišnji, kad dođe, zove na telefon, nema firma na posliji. Ma debola, lopovluk. Uj, dragi Bože. Naš su profesionalci lopovluku. To su čarobnjaci. E, ma to isto čarobnjaci. Sada ga vidiš, sada ga ne vidiš. Ma džončari. Ma je, naš, znam ja što je naš čovjek. Uvijek mi jabite, dobro. Ali odakle, Ibrahime, poslije svega toga što si prošao u životu, i svega, i boriš se svaki dan, i radiš, i nisi niđe ni zaposlen, čovječe Boži, i dijete, i kuća, i žena, odakle ta tolika snaga iz tebe? Jebi ga moram. Ja moram, slušaj, ja moram da ga dijeta. Evo znači, slušaj, u Ibrahima sve može, sam ne može laž. Slušaj, samo da mi je nahranit. Da ja, mislim, nahranit, pa razumije se da žena, ono se dijete završi školu, da nađe sebi čovjeka, da ima muža, da rodi djecu. Boga mi, raznio bi se. Ne bi se palio, smrdi to čovjek, kad zapali se to smrdi, isto kad palio, ali bi se raznio. I to ja, i rekao sam svakdje, evo i njegove, dok vidim ja da si ti, ono, znaš, stala, babo odmah na sebi 30 kila, 3 nitra tortilena i ode sve gledati. Trđama. Eto bit će, eto da, eto kad će biti bolje. Slušaj, nema ovdje na fakije, ne ovdje, općento.
Ljudi se tam pate, bo. Ti misliš da... Pa ja imam ovdje sukupe Kinezara, Bonija i ovdje čovjek Njemačke i on leti i njemu dozme dozu. Rek, umir, eto, uzmi, vodi ga. Ma kaj je, bro, uzeo bi ja njega sladak mi firmu, valjda mu žena bila švabica. Al kaj nas je četvrno u jednosobnom stanu. Nema, ni tamo roka, bo. Da misliš? Biva zapljao, zapljao si kurac. Ono tamo radi, ore, da bi ovdje mogao jedan 15 dana muzika drma. To, ražnje i to roštilje. Al tata odmah, policeman. Hoću mir, bo. Poslije 22 neću čujem da se šapori. Ne da, muzika, da čujem da pričaš. Pa ti vidi ako imaš gazda, ta vava krizi žalja, ja sirotnja, puru, večeru, da ja moram slušati ovdje tvoje lave, tvoje priče. Odmah bavo policiju. Ko je policija zvao? Tata. No se to zatvaraj, bo. Hoću mir. Nek je ovo selo, nek je predgrađe. Mora se znat kućni red. I ja kad sam došao u Meter 2002. Jel ti ga nahođalo? Jel ti je zatvor naš? Sarajevska 36. Odmah, šta? Kućni red. Kućni red, pročitaš. Vlado, si nešto problem, ja nikakvi. Nikakvi ti nešto problem, ustanova kustanova. Sam mora se poštivat. Znaš? Koje ne smije, kaj je tuć. Pa demu se... Gdje mu se unesi u facu, ništa ne mre. Jel da? Ma defala! A gdje mi reci, kakav ti je bio taj period u zatvoru, kakav je u stvari taj... Meni je bio lijep, slušaj, prvi put sam mršao na pravdi Boga. I sam sam sebe pojel. Ja sam smršao, stvarno sam smršao. Drugi put, stvarno sam kriv. I očeo sam, tako sam, he, odležao svoje, he. To, mozak napašu i drago mi, srce vliko. Znam da sam kriv, odradio sam ono što trebam. I nije mi žao. Prvi put mi je bilo žao jer je bilo krivo. Nisam kriv, nisam uopšte trebao. Za 19 dana, referent za izvršenje kazne Milićević Vesna. Mejtev, ajmo na Hođaluk. Gdje si išao u Sarajevo lovnik od nas? Ovdje, u nas. U nas ovaj. Ma u nas ovdje, hajdusi. E, gledao sam ti neku noć jednu emisiju u kojem kao taj sad neki Španin tamo Dilber dolazi u kapi dom Zenca i kao on će provesti 7 dana tu, znaš. I ušao je on u cipelama u sobu i odmah ovi na njega. Halo, skidaj taj cipel. Cipela ne ima u sobu. Ne može zatvori jebe, slušaj, ja ne znam koji je paviljon bio. Zaboravio sam drugi sprat, soba dva. Ima ja brojio 4,5 koraka, 2,5, 2 kreveta, bio čovjek skakja sa mnom pjeru. Ma, ma ne mreš, ma tu je, ono, moraš biti 5-6 dana, ne znam nija koliko da te ono. Ima ona prolazna jebe, tu je budeš od 3 sata do 3 dana. Nema ništa. Samo dvije cijevi, sivi, kapci, sivi, što cuko. Nema ništa. I jel noć, jebo majku. Ne znam, ljudi znaju. Jel noć, slušaj. Čekaj, ovo neće, evo. Cijevi prolazi dol, veliki. Reku, Pjera, šta je ovom? Kaj je telefon, jebo ga ti, reci šta ti treba. Šta, kaj je telefon? Što se zna. Zavator ima sad više trave nego Zence. Ja ti garantujem da ima više trave nego Zence. Još te 6 puta, Andri, tam bele skidate, naguzivaš se, okrećete usta, nos, grlo, sve pregleda, sve. I opet rajune se. A kakva je soba tam kad uđeš, sad kad prođeš taj, gdje si bio 3 dana i kad te tam među ostale zatvorenike stave, ima li televizor, ima li? Ima, klinac, ja nisam imao ništa. Ne znam sad, ja nisam imao ništa. Ima jedan čiko, vrata, vlikačka, ima u ćoši rupa kaka. I česmica. Jevo, maj, jevo. Ma, slušaj, tako te načera da ne bi nikad došlo. Eto, mene tako načeralo da ne bi se došlo nikad. Jebena je bila. Jest ono fino. Svaki dan za ručak, voćkica. Najveć je večera, hošep. A onaj, 5 dana u semci je some. Nema sve, gospodin, bravo. Znači, hrana je kvalitetna bila. 5 dana u semci je meso bilo. Znači, meni ima ponedjeljak, utorak, srijedja, četvrtak, petak, sve. Ali jebi ti njega rođa. Ma jefo. Da insano, ma ja da tu čovjek nikad više ne daje. Ma bježi, holu. Ne možeš ti pisati kad ti hoćeš. A ja? Pa bježi, bo. Ma dobro, navikne se, slušaj. Ja ne bi, ja sam bio 2 puta. Bi ovako, u nužnim slučajima bi, opet. A ovako iz Srbi guza ne bi, znaš. U nužnim slučajima bi. No. Jesi ti gledao onoga kad kaže, bil ponovio zločin. Ne bi, kaže. Ne bi nikad, kaže, ne bi ponovio zločin, jedino kaže ovako pljačku bi, kaže, i neku... Ne bi ja pljačku, znaš, nisam pljačkaš, ali, brate, ne dam nasa, nemam bez obzira što sad ne mogu noge dignit, opet kažem, broj 1 do 171, kogod ima želju i osjeti potrebu, drahim, ajmo čaršija na nju. Kogod i kom se napne dole, misli da je srce, dođi meni. Ja to lako istiram zlo, a utilam ti dobro. I kad budeš umiro, znači gdje te čaš ja dokačio. Znači što si biru kad se vrijeme mijenja.
Debo. Evo moj Ibrahime, čovječe Boži, koliko nisam svega prošao u životu. Vidješ ti kako Ibrahim pije kahu. Ja sam prošao sve, ja sam tri vojske procitio. Ja, evo sad ću ti naći, evo sad ona ovaj, kad završi naći mi pastiklu, da ti pokažem učešće, učešće na Kninskom ratištu. 100 dana, to će tri mjeseca ovaj, i pol. Znači, u ne, najgore fotu od mene, sad ću ti donijeti, Auschwitz, gdje piše učešće na Kninskom ratištu preko 100 dana. Evo sad, samo neću reći koja država, koja vojska, to ćemo pokriti. Znaš. Nećemo reći da li je armija, da li je ZNG, da li je Martićevci, da li, nije bitno. Evo sad ćemo naći papir gdje piše slobodno uslikaj učešće na Kninskom ratištu preko 100 dana. Kako nisam da sačuvam mozak? Pa ja, slušaj, ja mozga i nijem. Ja to pustim. Boga mi. Evo vidi sad. I sutra, kad me zaustavio, znaš ti mene? Ja to ne znam. Ja to plahovaj. Ovdje uniđe tamo, ja to plahovaj. Ne sabiri. Ma kaki? Ma ne, eksplodirat ću. Ja da to sabiri, ja sam to sabiru. Kramne gazda, na ios. Kaj što to, što si, gledaj sad, gledaj zamisli za Ana. A šta? Nije ništa specijalna hrana, kako hrana? Nego nema, pustio mozak na pašu, ne gledam ga, bo. Odmorio se. Ne zoba mi, ne cuca mi, ne galami mi. Jesam si rad. Da Bog da ti moj gazda živio 150 godina. Ti Allah dadne zdravlje 150 godina. Hvala ti gdje čuo i gdje ne čuo. Jesam se jed Marija. Pusa. Se, gospođa iz Amerike kaže, dala bi 600 dolara da prenoći jednu noć. Mlada, lijepa, fina. Rekao, gospođo, pustit ću vas za 300, a da i ja budem s vama. Kaže, ne, ja želim to da osjetim. Da, reko, nije bitno kad dođete na gosti, ona će doći sad pred ove praznike, te njihove. Pa ja se nadam da će doći ovdje da provede noć. Ja, ona voli to, a volim i ja dolare, jebi ga. Nisam dolara nikad vidio. Amerikanac je Amerikanac. Pa da vidim ja šta je to. Znači, Ibro, to su ta jaja tvoja koja toliko fališ. E, ovo su najbolja jaja, ovo su moja jaja. Najbolja su ova moja jaja. To su jaja dobra, vidiš ovo, vidiš ovo. Ja znam, mislim, ne možeš ti reći seljaku, ja znam ovaj, znam koja kokoš je snijela jaja. Znači, vjeruj se, znam. Znaš svaku kokoš koja ti je snijela jaja? Ja, znam, Boga me, sve su bijele. Kaže, kako? Kokuna je u akvarijumu zna koja je muška ribica, koja je ženska. Ova samo me plavi. Kokuna je što rišti, liniće, kanarinice, papagaje. Kako zna? Italijanke, troje. Kako čoban zna, ima 700 vasa, kaže, znam koja je moja ovca. Ne mreš ti reći ovim čaršijanerima, da. Ovi čaršijaneri. Ne do Bog da nestane struje, evo. Ne do Bog. Tu bi se bacalo sa spratova. On ne zna vatre sebi potpalit, naložit, dok ne vidi na Google kako se vatra pali. Ne zna. Bravo. Pa ne znao, to će kaj defektno. Kaže meni, ne mre... Boga mi 99% ovio mladni blenta. Ovo ti, bro, neće nije najmoć naloči. Blentao, nije u redu. Mala. A sve... Izađi malo prohoda, je bilo. Jes, dahne dušo, malo je. Ja sam imao Slovenca, slušaj. Jarana, na ulazu u Ljubljanu, mjesto dol pri Hrasniku. Ja? I sad znam adresu, trg Borcev, NOB 19. Znači svaki nedelje čovjek ode na brdo. Ode na brdo, šeta. Ja. A ko u nas šeta? Dobro, mlada. Dobro. Tebi da nema tvoje mlade, Boga. Pa mlada je, slušaj, ona ti je isto freza. Ovo ti ga fićo. Nema, ona kreše. Malo kasnije pri paljenju, ali dobro je upali, znam. Dobra je ona tebi, ne da ona tebe nikom na svijetu. Pa ne dobro, ja nju, sad ću. Ne da ona tebe nikom. Ona je čaršija iz Mehorća, a ja sam čaršija ovda. Pa ja, ona je urbana. Tu i ti je ta, jel, tvoja... Ovo su mi ovdje, ovo mi je ovdje za proizvodnju jaja i kozove. Ovdje sam nekad držao patke ruanske. Sada vidiš, to je slama, vidiš. To je čista pšenična slama. I ova slama ide u gnijezda. Ja, zašto? Ja, ja. Zato što neće ići tekut, odnosno crvena grinja, dok na sjeno hoće. Druga stvar, ovu slamu neće da jedu u gnijezdu, onako ono hoće. A zimi kad je puno hladno, ovu slamu stavljam po podu. Ja, ja, da ja. Nije hladno po nogama, pošto kokos kad se nahladi ovaj, nogu, ona neće ovaj snijet nikad. Evo ti njima, Ibro, na sve misliš, brate. Pa joj se čaršija. Vamo jaja nema, sad je ona pohpila. Evo, ovdje sam imao jedno 4 veda ovih gnjezda.
Vidiš, pa tu i uđu, pa mi kake, ja vidiš, sad je jaja sam pokupio, vidiš, i stavio sam mrežu, da, da, gozi, pa da, da budu jaja čista, da li kake, ja? Dobro, ovo je, Boga mi čisto drži, ovo mlado, držim, čisto, ovo je se, striktno, ja hemiju ne trošim, ovo je samo kreć, znači živi kreć, okrećim, zavarim i bacim nekad u 15 dana omekšivač, jer bo miris, ta crvena grinja ne voli miris omekšivača. A ovo je drvo, da ti to ne državaš, to bi bilo isto pjeva. A ja? Hrani mi na večer, sad će dobiti hranu, znači nikad je ne hranim ujutro. Ja. Jer bo ona ujutro kad se najede, po cijel dan pred vratima samo leži seri. A ja nisam. Ja na večer njima položim, pogledaj tamo. Znači sad one gledaj. I ona djete, ona sebi nađe, vidiš. Ja malo hrane dajem, kaj da ne dajem. Kokoš ako se nahrani u deblja. Od salo je zatvori i ona ne može nositi. Mrsko joj bude. Pa neće, zatvori se u deblja. Samo malo da dušu voziš joj. Više, one jedu, ona se tamo na pasi iz šarenjka. Ja volim kad mi ovako ono, znaš, gore tri, dole dvi. A šta će ono, tam kulji je, sto krepašćina, vidiš da nije zdravo je. Ibrahime moj, tata čaršije, tata zakraj. Čaršije. Šta imaš poručiti ovako omladini ljudima? Pa nema ništa, pametno. Treba biti pozitivan i treba se smijat, slušaj. I treba se samo smijat i s ljudima razgovarat, družit se. Znači, slušaj, život, ja. Uđeš na jedna vrata, na druga izađeš. Evo ja recimo znam, evo neki dan je bio 10. 10. znam 87. pobjeg od kuće u Zagreb. Isto da juče je bilo. Znaš, bio sam ja šeta. Znači život je, znaš šta je život? Uđeš na jedna vrata, nadga izađe, vidio? Gdje si bio, niđeš, šta si radio, niđe, 50 godina prođe. Živi, proteferići, izađi. Čovjek radi narodnik u 40 godina, trlja, orej, fizički radnik. Eto, sad kad dođem u penziju, kup sebi malo klavije, kup sebi dvije ovce. Izađi malo iz vjetru, ženu ti iđi malo na jezero, ti iđi malo na planinu, popij kafu, bol. Pusti, pa ja sam sirotnja, Boga mi. Ošio u Mostar. Ošao u Mostar, policija sladila i vratio se kuće. Ali si ošao u Mostar? Ošao u Mostar! Hvala Bogu!